Pravo na repliku, narodni poslanik Marija Obradović. Izvolite, koleginice. Hvala, predsedavajući. Zaista se osjećam jako loše kada neko kaže da lažem, da govorim neistine. Nikada za ovom govornicom i u ovoj zgradi nisam izgovorila nešto za šta nemam dokaze i nešto što nije istina. A to nije slučaj sa mojim sagovornicima, odnosno sa prethodnim govornicima koji su me optužili za to. Ali preći ćemo preko toga. Suština je da Boško Obradović ovo što govori, govori u oči svojim biračima, ne meni lično. Vi kada o sebi govorite, vi njih ubeđujete da treba da nastave da glasaju za vas ili da počnu da glasaju za vas. Pre nego što počnu da glasaju za vas, pošto ima malo onih koji već glasaju, u to smo se dobro uverili na nekoliko prethodnih izbora, a jedva čekam i ove lokalne da se potvrdi koliko ste moćni, reći ću vam da kada je Hilandar u pitanju, najbolje bi bilo da pitate Miloša Stojkovića iz Paraćina, koji je diplomirani teolog, koji je bio poverenik Dveri za Pomoravski okrug i Paraćin, i on tvrdi da su proneverena finansijska sredstva dobijena od manastira Hilandar. Ako taj čovek imenom i prezimenom tako nešto kaže, ima dokaze za to, onda to vi treba unutar vašeg pokreta da rešite zbog čega neko laže o vama. Čini mi se da to nije u pitanju. O tome koliko ste proneverili novca iz državnog budžeta takođe znam u dinar, mogu i da vam pročitam. Imam još nekih 20 sekundi kako ne bi kršila pravila, jer tražim uvek da se strogo poštuju pravila i procedura, onda moram prva da se ponašam po njima. Dakle, u ovih 10 sekundi uplaćeno vam je 29.226.389 dinara, a vi ste opravdali samo 9.012.984. Mala razlika, 20 miliona. Zahvaljujem.